Kusa, još snage, Divine, probudi sver u sebi. Pozdrav za sve pratioce MMA Respekta, gotova je co-main borba, Ognjen Dimić pobjeda, čestitke na pobjedi. Kako si zadovoljan? Pa nisam baš zadovoljan, znači kako nisam bio psihički skroz u meču, imao sam jedno loše iskustvo, pre dve nedelje smo izgubili sina, ja i žena u petom mjesecu trudnoće, onako sam bio sam, psihički nisam sav svoj, znaš, imao sam dosta grešaka, to što sam upadao u te poluge, ne znam, nekako nisam zadovoljan kako se završilo, mislim kako se odvijala borba, ali na kraju pobjeda, to je najbitnije. Da, iskusan protivnik iz Brazila, preko 40 profi borbi, da. Velika pobjeda za tebe. Da, ali očekivao sam će biti neki prekid u prvoj rundi, možda me i to ponelo, znaš, preagresivno sam krenuo, upao sam u te neke nezgodne situacije i tako. Bacao si ga par puta, ko da si imao borbu, pa si stao, ko da si malo kalkulisao, iskreno. Da, pa to, znači nisam bio skroz psihički u borbi. Da, vidio sam da se pripremaš, ideš i kod Nemanje Miloševića na sparinge, treninge. To mi je dosta pomoglo, samo razočarao sam ga malo. nisam iskoristio sve što smo vežbali to, ali treba vremena. Znaš, ja sam iz kickboksa došao, tako da treba mi vremena još da uđe malo u taj štos kako oni to rade na Brkovski Novog. Nikola Joksović i ta ekipa tamo, oni su baš mašina. Ovo je osma profi pobjeda za tebe. Da. Vratio si se, kažem, na taj pobjednički niz, znamo šta se desilo u Portugalu. Da. Pokrali su te i koliko ti znači sad ovo? To znači mi dosta da se vratim na pobjedničku stazu i mislim da ću da nastavim, da će sad biti, nema stajanja sad. Volio bi da radim meč sa Janičićem, sad smo trebali možda da radimo, ponadio mu je Bojan. Ali on se povredio među vremenu, tako da volio bi sam da radim MMA već, pa da vidimo ko je glavni. Pa da, radili ste u Bernaklu borbu, da kažem, bila je Lila, posle otišao produžena runda i... Da. Da, po meni nije trebalo da ode u produženu rundu, ali svaka čast u četvrtoj rundi je imao je dosta čistih udaraca. Ja sam se istrošio u trećoj rundi, dao sam sve o sebe, mislio sam da je to odlučujuće i onda četvrta me . Jel možemo u budućnosti da ti opet vidimo nekog Bernakl borbi onako? Ne. Nemam više planova, jedino kad budem završavao MMA karijeru onda ću možda, ali ovako, nemam nikakvu želju, znaš, posvetio sam se MMA-u, tako da nemam i smisla. Kad možda te očekujemo sljedeću borbu? Imaš pa nešto u planu? Sad mislim da sam polomio palac, tako da to malo saniram, već 2-3 puta lomim ovaj palac, ne znam, taj kroševaj dozdarom, ali za jedno 2-3 mjeseca sigurno opet. Planiram do kraja godine da odradim jednu borbu. Da. Za kraj kome posvećuješ pobjedu? Posvećujem svom sinu pobjedu, to mi je bio plan, mislim. Tako da, slava Bogu na svemu. Ništa, hvala ti na intervju što smo odradili, želim ti svu sreću i da se nastavi ovaj pobjednički niz. Hvala ti. Ljudi, ovo je bio Ognjen Dimić, zapratite Ognjena, zapratite MMA Respekta, mi se vidimo dalje.